Na inicijativu humanitarnog udruženja Od srca Telekoma Srbije održana je akcija dobrovoljnog davanja krvi 12. decembra u velikoj sali Glavne pošte u Nišu. Više o udruženju Od srca govorit će predsednik podružnice Niš Dragica Kocić. Broj 93 člana, od toga 31 žena i 62 muškarca. Sve 4 člana su redovni davalac krvi, 65 se bavi na pređenje životne sredine, a 17 učestvuju u kolonizaciji donatora i organa. Tokom proteklih 5 godina podružnica Niš je uspešno organizovala i učestvovala iz akcija, kao što su najznačajnije 1000 davalaca krvi, Produži život i Veliko čišćenje Srbije i drugi. Prvi davalac krvi bio je Vodenović Zvonimir, predsednik regionalnog odbora Jug, humanitarnog udruženja Od srca Telekoma Srbije. Humanitarnom radom se bavim još studentski rad. Od tada sam preko 20 puta dobrovoljno dao krv. U udruženju sam od osnivanja i aktivno učestvujem u organizaciji prednosti i akcije udruženja. Najviše pažnje posvetio sam afirmaciji udruženja Telekomu, kompaniju u kojoj radim, kao i stalne organizacije humanitarnih aktivnosti.